Pa znate, kada su naši se predavali, Koštunice i ja smo pričali. Ja rekao, nemojte da tražim od vas. Ja ću da razgovaram s njim. Sa svima sam razgovaram, s Lazarevićem, Pavkovićem i tako dalje. Mnogo njih. Ali bi bilo red da kada se predaju, da ih pustite do suđenja da se brane sa slobodom. Zato što je Carla del Ponte lagala. Mi smo spremni za suđenje, samo nek dođe, ovaj u ponedjeljak krećem. A kod njih optužnica, indictment, je u stvari kod nas rešenje o provođenju istrage. Pa onda vidjet ćemo. I kada vas dovuku tamo, onda najmanje 2 godine. Da, to je jasno, to je očigledno zapravo, kad vidimo kako su prošli svi. Tako je. 2 godine neće početi suđenje. Ja kažem, dajte ih kuće. Kaže Koštunica i ovaj njegov umre. Nikitović, tako. Nikitović kaže, pa da pričamo s Karlom. Zapet smo, pričate s njim. Razgovarajte sa Condoleezza Rice. Ako joj kaže, bit će tako. Oni razgovaraju s Condoleezza Rice, Karla da izađe. To ne može da bude. Oni moraju da sede u zatvoru. Ja se protivim. Ja ću da se žalim. Okrenula Condoleezza Rice telefon. Nestalo je protivljenje, a još manje žalba. Nema da se ko kosi, a ko vodu nosi. Da, da. E ja sam bio tamo na vođenju vode. Eto, to je istina. O tom sramnom tribunalu.